Neki bi rekli, ko bi rekao. A oni kažu, truba, da bi odjeknulo da razlike nema. Oko 100 pripadnika LGBT populacije šetalo je, kaže, zbog tri zahteva. Nulte tolerancije prema nasilju nad gej osobama, jednostavnije procedure za dobijanje dokumenata trans osoba i regulisanja istopolne zajednice obećane akcionim planom vlade. Prepoznatljive mere obezbeđenja viđene i danas. Činjenica ne umeri kao nekih prethodnih godina. Nasilje se smanjilo u odnosu na nekoliko prošlih godina i to je odlično. Kao što vidite i danas, nema Prstenova, grad nije zatvoren, policije ima malo, ne košta milion evra, tako da to je jedan pokazatelj na bolje. Cilj je pomirenje, jer negde ja ne vidim da mi treba da se podelimo samo na geve i homofobe i da se večno mrzimo, da se večno bijemo. Ne, tolerancija. To je negde minimum, a negde više nivo je prihvatanje. Major Helena predvodila je skup u Pionirskom parku i šetnju do Trga Republike. Stvari se polako menjaju, jer me sada na ulici zaustavljaju zbog slikanja i čestitaju mi na hrabrosti, objašnjava ona. To jeste neka čarobna formula da treba biti u neku ruku i dosadan. Tako da sam ja maltene ljudima izlazila iz frižidera, gde god uključite TV, evo Helene. Ali to je jedini način da se poveća vidljivost u današnje vreme i da ono što kažu 10 puta da ponovim jednu stvar dok ne uđe ljudima u glavu. Da to nije ničiji hir, da to je jednostavno tako ste rođeni. Vraćamo se na ono nekada što smo bili ljudi. Daj da budemo ljudi, stvarno. Paradu ponosa Srbije organizovale su Gej lezbijski infocentar, organizacije Egal i Loud and Queer, koji na pitanje o podeli sa onima koji će u septembru šetati na Beogradskoj paradi ponosa, odgovaraju sa, a zašto se ne bi okupljali barem 2 puta godišnje. Organizatori kažu da na simboličnom nivou izbor Ane Brnabić za premijerku ohrabruje i itekako znači. A njenu zajedničku fotografiju sa srpskim patrijarhom objašnjavaju rečima istorijska i revolucionarna.